Smatramo li sebe jednom od poznatijih grupa u Hrvatskoj? Ne znam, mislim, to bi trebalo zapravo odgovoriti ova djevojka koja je postavila pitanja. Nama je lijepo da sviramo u Lisinskom večeras i da je Lisinski put. Pitanje za Atu i to je zašto mi stalno na koncertima nosiš šešire. Zato što mu dobro stoji. Zato što mi dobro stoji, jer. Kratko i jasno. Imam jedno pitanje, a to je, kaj mislite koliko vam je prosjek godina na vašem koncertu? Zvonac, nemam pojma, nisam još zavirio u dvoranu, ali sudeći po tebi, to bi moglo biti jedno 20 maksimalno. Šta je najviše falilo u Pa iskreno, kombi, senzacija s dečkima, malo adrenalina na stage-u, to je to. Ali bilo mi je lijepo, ne mogu reći. jedno pitanje za Atra. Jedno i drugo. Zar se ne vidi?